Može pitanje, brate! E, može pitanje? Može. Zašto su slave pretvorile u opšte narodna veselja u fancy restoranima do zore i uz neke gospođice sumnjivog morala? Da, zašto? Jer slava treba da bude u sklopu porodice, ono, intimno. Ne bih znao, ne slavim slave, izvinu. Ali, Ali nisam ni ispratio šta se dešava sa tim slavljima. E, nama treba razlog, šta je okidač? Zašto se to pretvorilo u, kao izlazak u grad? Pa ne znam, ne znam stvarno. Viš šta? Reci mi šta slušaš. Slušam. Daj, pusti, nek ide na ovaj... Ray Walt, Laser Beam. Evo, nadam, gledalci čuju, počujte, čujte i počujte, gledalci moji. I slavite. Ćao, brate. Ćao. Braćo, mogu vas da pitam nešto? Reći. Prijatno, pre svega. Hvala, oči. Privatno. Šta je to? Daj mu papir. O, ne, neću hvala. Sa keksom. Ali da. Uzmi s keksom, bre. A, da, ne, ali nisam prvo keksom. Dobar sad. A ne, čokolada je već s keksom. Čokolada. Kaže, uzmi s keksom, brate, uzmi s keksom. E, svi slavite slave, idete na slave, pohađate slave. Ja čak i dve. Dve? Koje su to druge dne? Sveta Petka i Sveti Jaranč. Super. A, znači istu slavu slavimo po nejnjaki se tijekom. Da, sreće nam slava bude. Tako je, e, kako slaviš slavu ti i zašto su se slave pretvorile u to, ajmo reći, kao neka, neke fancy događaje, ono, do zore lomperaj uz klavijature, igračice, kilo i kilo alkohola, petarde, vatromete. Ja slavim slavu sa svojom porodicom, krugu porodice i ono skromno što se kaže. A sa, zašto su se slave pretvorile u slavlja? Ne znam, stvarno ne znam. A ne znam, možda zato što ono, ljudi ne mogu da nađu razlog da se okupe pa kao slave i ono. Više nas pitao, to je prvi odgovor koji smo dobili da je donekle nešto nam je rekao. Onda je svaki vikend slava ili slavlje ili nova godina. Ali možda ljudi, viš kaže dečko, da se okupe, razumeš, ne viđaju se, pa kao ajde proslavite. Kao nemaju dovoljno dobar razlog da bi se svi okupili, svako u nekim obavezama vamo tamo, pa kao ajde slava. I onda udri. Pa da, udri. Ajde, Anđela, ajde, pa ne vredi sad. Anđela, Anđela, znaš. Da, pa nemoj me tjela te trče. Anđele. Anda je. O, Anđele. A ne, aha, dve Anđele. Anđele, pa nemoj, ne, Sava će mi kamerom trči za nama, molim vas. A što, pa kako, e sad, dobit ću otkaz bukvalno sad ako ne stanete, pa kako nisam da se ustaju da pričamo. Reći, dečko, neće niko priča s tobom. A, e, vidiš ti, Savo, evo, kolega, valio si mi ovde štafetu u pogrešnom trenutku, dečko. Dobar dan, poštovanje, kako ste? E, drago mi je, vidim da ste, moram reći, moram pohvalim vaš styling danas, sjajni ste. Danas pričamo, slava je tema i da li slavimo slavu, evo, pre svega. Da li slavimo slavu, naravno. Pitanje je zapravo vezano da kao treba na neko saznanje, a to je, primetili smo da ne postoji više ono tradicionalno slavljenje slava, nego da se pretvorilo neku žurku, neko lumpovanje, do zore, pa se posle toga ide na after, pa tako dalje. Dobro. Kad se to, koje to vreme nastalo, kad se to desilo? Pa iskreno ne znam, mi slavimo slavu onako kako se slavi slava. Idemo u crkvu, sečemo kolač, pravimo žito i u krugu porodice. Nekada je bilo mnogo šire porodice, a sada je nekako možda malo skromnije od ovaj famozne korone. Ali za ove varijante after partija za slavu stvarno ne znam. Znači, da li je to u krugu... Evo, imamo te odgovore zapravo da je to i dalje možda u krugu porodice ostalo, je to negde, to lepo čuti. Dobro. Zapravo. Šta je, kakav je meni? Da se menja tokom godina ili je uvek isti? Dobro, menjao se, naravno. To su sad razni eksperimenti sa salatama. Ruska, se može bez ruske? Može bez ruske. E, tako, ja ne volim majonez. Ne volim majonez, da, to mi je isto. Yes, svi kažu, ne može ruska, ja rekao... Može. Sarmica je tu, naravno. Sarma, obavezno. Bez sarme ništa, ja ću nemoj hraniti. A viš kako, viš, izgledaju kao da nisu dadze. Sve uljudno, fino, ne beže, onako lagana šetnja kroz knez, što ti kažeš, umetnički dojam, plava, crvena kapica. Umetničke duše. Nigde su kao ti i ja, brate. Ying i yang. Dečko, sponi se s tim šiškama, molim te. Znači, strašno. E, slušaj, ti kažem nešto. Pa da, ja sam ying, savi ste to, ne, što je crno? Ti si ying, ja sam yang, ti si ying. A šta je ying, koja boja je ying? Belo i crno, ne znam se. A šta je crno, majmune, znam da je... Šta je crno, šta je belo? Sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa da nam udarim u zid glavu. A šta je ying? Koja boja je ying?
to ću da pitam ljude, sledećem uključenju. Nemoj da si mi ukrao foru. Idem sutra anketu da radim, iako ne radim. E, ajde odjavljamo, ja mislim da je dovoljno. Mislim da je sasvim korektno. Ovako ćemo, čuli ste ljudi, mislim da se slavi dalje. Danas se slavi zapravo ta tradicionalna slava. Imali smo prilike da čujemo, sad ne znamo koji je procenat to u pitanju. Mladi vole da lumpaju i to znamo sigurno, može sad 50-50. Nadamo se da će se vrati na ovu tradicionalnu polovinu, da neće preći u ovu novokomponovanu ludovanja i da će to ostati u krugu porodice uz prijatelje i bližu rodinu. Dobro, ne, gledaj, pazio, mi kad smo bili klinci, zna da je bilo ono kao tati slave, pa sad prvi dan slave porodično, a drugi dan daju njemu kao zove ortake, ortakinje, ovo društvo. E sad, da li je to nastalo odatle, kao da su dovolji deci, da oni ne bi zvali ortake s porodicu, ne bi se mešalo dal zbog, ne znam i da li se donose poklon, stvarno, ne znam više, ne znam. Evo, kunjem se, ne znam, ali barem se ljudi okupljaju ako ništa, jebi ga. Jeste, što kaže... Barem se okupe. Što kaže, za nisu... Mislim, okupaju. Za nisu zavradeni ta okupanja. ništa, dragi gledalci, čuli ste, u svakom slučaju, sezona slava počela uveliko. Mi vam želimo da stavite u zdravlje, veselju sa svojim voljenima. Pa da, to bilo tradicionalno ili ono komponovano, ajde, bitno je da smo zdravi i veseli. Okupite se. Da. Ćao!